Srbiji su neophodne strukturne reforme. Možda će za njih morati kratkoročno da se plati politička cena, ali bi se ostvarila dugoročna dobit, poručuju iz Međunarodnog monetarnog fonda. Tržište rada u Srbiji je veoma slabo. Vrlo se slabo otvaraju nova radna mesta u privatnom sektoru, što generalno treba da doprinese ekonomskom rastu. Tranzicija zakasnila, tako da i dalje imamo gubitke radnih mesta, a ne otvaranje novih. Recimo, kada govorimo o otpremninama koje se isplaćuju radnicima koji su višak, one su veliko opterećenje za poslodavce. Na taj način sprečavaju se kompanije da zapošljavaju nove, mlade, talentovane ljude. MMF upozorava da u Srbiji postoji određena vrsta straha od činjenice da bi privatni sektor mogao da postane motor razvoja. Tome su naravno doprinele i neuspele privatizacije, ali država to mora da promeni. I svetske banke poručuju da mnogo toga još treba da se menja da bi se stvorili povoljni uslovi za investitore. Prosečna brzina teretnih vozova u Srbiji je 34 km na sat, a u Evropi je 80. Prosečno kašnjenje transportnih vozova u Srbiji je 54 minuta na 100 km, pa tako na svakih 100 km imate sat za ostatke. To su zvanični podaci Srpske železnice. Verovatno je da nije baš za sve kriv kvalitet pruga, opreme ili voznog parka. Biće da su tu krivi i upravljački procesi, iako ste vi sada izvoznik ili investitor. Da li biste se uopšte mogli pouzdati u takav prevoz svojih proizvoda? Kada su u pitanju neiskorištene mogućnosti, međunarodne organizacije ističu da je poljoprivreda ozbiljno podbacila. U vreme kada cene hrane u svetu enormno rastu, to bi mogla da bude velika razvojna šansa Srbije.